Poštovani pratioci Centra za društvenu stabilnost, dobrodošli u novo izdanje emisije Srpska čitaonica. Moje ime je Ognjen Karanović i danas ću sa mojim kolegom, gospodinom Srđanom Graovcem, razgovarati o i danas veoma aktuelnoj temi, koja ima izuzetni značaj za istoriju srpskog naroda i koja je zbog toga najširim slojevima srpskog društva i tekako zanimljiva. Naime, govorit ćemo o ubistvu kneza Mihajla Obrenovića 1868. godine, o događaju koji je duboko tada traumatizovao srpsko društvo, a koji je negde uslovio i istorijske posledice koje će srpski narod snalaziti ili snaći u potonjim decenijama, pa evo, sada već i vekovima. Pre nego što pređemo na naše današnje razgovore, a po starom dobrom običaju, pozvao bih sve koji to dosad nisu učinili da se potpišu ispod kanala Centra za društvenu stabilnost na web sajtu YouTube i da pritisnu ikonu zvono kako bi bili blagovremeno obaveštavani o svim našim aktivnostima. Bio je 29. maj 1868. godine, bila je nedelja, pet časova posle podne. Srpski knjaz Mihajlo Obrenović tog dana odlučio je da provede neko vreme sa svojom užom familijom i tog dana se izvezao zapravo u šumu u Košutnjaku kako bi se prošetao što je inače imao običaj da radi u neko slobodno vreme. Kao i danas i tada je Košutnjak bilo omiljeno izletište Beograđana, i svakako knez Mihajlo je imao razloga da se tamo i opusti. U njegovom društvu tada je bilo njegova rođaka, Katarina Konstantinović, tačnije čerka njegove sestre od strica, Anke Konstantinović. Zatim, pored Katarine, tu se nalazila i njena majka, odnosno njegova sestra od strica, Anka Konstantinović, ali i Ankina majka, odnosno njegova strina, Tomanija Obrenović, Udovica, gospodara Jevrema Obrenovića, brata knjaza Miloša Obrenovića. Dakle, to su bili članovi njegove porodice i sa njima je taj dan odlučio da provede slobodno vreme. Pored njih, a u njegovoj i njihovoj pratnji, tu se nalazi i njegov adjutant, Svetozar Garašanin, koji je bio sin Ilije Garašanina, zatim nalazio se njegov lakej i poslužitelj. Krenuli su kočijama u košutnjak, nakon izvesnog vremena, nakon puta, izašli su na jednu šumsku stazu i, kako će se kasnije ispostaviti, tu je knjaz Mihajlo krenuo u svoju poslednju šednju. Šumskim stazama išli su knjaz Mihajlo i Katarina, iza njih je išla Katarinina majka Anka, posle nje su išli Tomanija Obrenović i e, Svetozar Garašanin i posle Tomanije i Svetozara, dakle u začelju zapravo te kolone, nalazio se poslužitelj. Oni su to ugodno i veoma toplo posle podne provodili naravno u razgovorima i na putu prema sudbonosnom mestu sreli su i samog Iliju Garašanina. Mi smo u prethodnoj i u prethodne dve zapravo emisije govorili o životu Ilije Garašanina i znamo da je on bio dugogodišnji zapravo predsednik vlade, predsednik ministarskog saveta, jedan od najbližih saradnika knjaza Mihajla. Interesantno, u tom trenutku on nije bio na nekoj odgovornoj državnoj funkciji, zapravo nije imao ni jednu državnu funkciju, jer se samo nekoliko meseci ranije on u političkom smislu razišao od knjeza, knjaza Mihajla, a bila su dva glavna razloga zašto je to učinio. Nešto smo mi o tome govorili I prethodni put, a jedan od tih razloga, takođe vrlo važan, bila je upravo činjenica da je knjaz Mihajlo imao nameru da se oženi sa svojom rođakom Katarinom Konstantinović, što je ili je ali i tadašnja, pa i današnja sredina, jeli, i u kojoj mi danas živimo, ali uopšte srpsko društvo, neko bi rekao konzervativno srpsko društvo, to jednostavno je smatralo za neprihvatljiv, neprihvatljivim činom. I protiv tog čina, naravno, su bili ne samo Ilija Grašan, nego i političke elite tog doba, Svukenje. crkva, mitropolit, mnogi, dakle, iz okoline knjaza Mihajla, ali i najširi slojevi srpskog društva. Knjaz Mihajlo je bio zaljubljen u Katarinu Konstantinović, i Katarina je, verovatno, i u njega. Ona je takođe jedna živopisna ličnost. Nadam se da ćemo imati prilike, u stvari, u okviru ovih emisija, da razgovaramo i o drugim članovima dinastije Obrenović, pa eto i o samoj, kako su je zvali, Babi Tomaniji, pa i o Anki i Katarini Konstantinović, ali elem, to je bio jedan od razloga zašto između Ilije i knjaza Mihajla, Ilije Garašanje i knjaza Mihajla, tada nije bilo političke saradnje. Elem, na tom putu, dakle, knjaz Mihajlo i celata ta povorka su sreli Iliju Garašanju, koji se takođe u šumi, odnosno u košetnjaku, nalazio u šetnji, I knjaz Mihajlo ga je tom prilikom pozvao da tu šetnju nastavi sa njim. Na što mu je interesantno, Ilija Garašan odgovorio da on ne bi išao dalje, negde dublje u šumu, da ne bi u stvari nastavio svoju šetnju sa knjazom Mihajlom, zato što u šumi ima zverova. Pokazat će se da tih zverova zaista je bilo u toj šumi, možda ne onakvih kakve, kakve, kakve je zamislio u tom trenutku Ilija Garašanin, u stvari mi ni ne znamo da li je on bio svestan kakvih je to zveri bilo u, u tom trenutku, tog dana, u tom času u Košutnjoku. Sve jedno, knjaževa povorka nastavila je sa svojom šetnjom i na jednom, ne jednoj šumskoj stazi, odjednom su naišli na četiri veoma uglađena gospodina. Ta četvorica ljudi bili su lepo odeveni, u svečanom građanskom modelu, nosili su i cilindre. Na trenutak su svi zastali, ta gospoda su se pokonila, pozdravila su knjaza Mihajla, a takođe i knjaz Mihajlo i njegova pratnja su odpozdravili tim ljudima. Samo časak posle toga, ti ljudi su povadili svoje pištolje i počeli da pucaju u knjaza, a i u članove njegove povorke. Ko su bili ti ljudi koji su pucali u knjaza Mihajla i u njegovu pratnju? Prvi koji je izvadio pištolju pucao u knjaza bio je Kosta Radovanović. Pored njega tu je bio njegov brat Đorđe Radovanović, a pored Đorđa bio je tu i sudija Lazar Marić, kao i Stanoj Rogić. Oni će biti zapravo kasnije i glavni osumnjičeni, optuženi na kraju i osuđeni ljudi koji su se zaverili da okončaju na nasilan način knjažev život. Knjaz je pao mrtav, postoje sad tu dileme da li je on već na mestu ostao mrtav, da li ili je možda bio teško ranjen, makar nekoliko e, trenutaka. Kasnija forenzička ispitivanja koja su izvodljiva i dan danas, jer imamo sačuvano knjaževo delo koje on to, tog dana nosi, odnosno e, delovi te odeće koje je on imao na sebi u tom trenutku, e sad analizom je li te odeće, povreda, odnosno oštećenja na samoj odeći, ali i analizom krvi, koja je bila sasvim razumljivo, koja je nakon tog čina ostala na toj odeći, mi možemo da utvrdimo da se knjaz izgleda branio u tim poslednjim časovima, da se branio rukama. Zašto se branio? Pa zato što je Kosta Radovanović nakon što je ispalio smrtonosne hice u knjaza Mihajla, on je izvedio i sablju i Vojnički onda, nož, u stvari. Vojnički vojnički da. nož. I nanao je potom po, po strahovite povrede na licu samog knjaza, odnosno iskasapio ga je. Što nam govori da je to ubistvo ne samo da je bilo sa predumičenjem, nego i bilo izuzetno monstruosno, odnosno brutalno, jer se je iživljavao možda i nad već u tom trenutku mrtvim knjaževim telom. Kako knjaz Mihajlo nije uspeo da se odbrani, on je bio čovek vičan na oružiju, međutim, on je kod sebe tog dana nosio samo svoju sablju. Nije imao pištoj, nije imao revolver, u stvari nije imao, nije imao nikako drugo oružje. I e, očigledno nije ni bilo mogućnosti, nije bilo u stvari prostora i vremena da on pokuša na neki način da se zaštiti. Knjaz Mihajlo nije jedini koji je tog dana stradao. Ispaljeni su hici i u Katarinu Konstantinović, međutim ona je preživela taj atentat, bila je ranjena, ali uspela da se skloni. Međutim, smrtno je stradala knjaževa sestra od strica Anka Konstantinović, odnosno Katarinina majka, dok je Rane zadobio i Sveto Zargarašin, koji je pokušao da zaštiti knjeza Mihajla. On je tome... bio naoružan, ali samo sabljom. Da. Ali ta takođe kao i knjaz Mihajlo. Postavlja se pitanje zbog čega se knjez Mihajlo nije uspeo odbraniti. I kako se taj etenta tako brzo odigrao, praktično kako su svi ti ljudi bili iznenađeni. Naravno, nisu ni očekivali možda u tom trenutku da će se nešto tako desiti pored svih njih, jedina, jedina koja je ostala nepovređena u tom atentatu bila je zapravo Tomanija Obrenović, strina knjaza Mihajla. Ona je zapravo bila na začelju, kao što smo rekli, na začelju negde kolone i ona je imala prilike da pobegne sa lica mesta, tako da je zaista ostala nepovređena. I ona je zajedno sa Ilijom Garašanenom, mislim, u odvojenim akcijama, ali u nekako isto vreme, je i prva pronela glas u Čaršiji, u Beogradskoj Čaršiji, o tome šta se dogodilo u Košutnjaku. Kažem, knjaz Mihajlo je ostao na mestu mrtav, nastala je naravno uzbuna, atentatori su uspjeli da umaknu, ne, negde daleko, uskoro će oni biti i pohvatani od jedne vojne patrole koja se nalazila tu negde u blizini. Katarina Konstantinović je bila ranjena, ali ipak preživela je, Nastalo je komešanje u samom košutnjaku, kao što smo rekli, u šetnji se tu nalazio i Ilija Garašanin, međutim, on nije otišao, čim je čuo o, za, za sam atentat, on nije otišao da vidi čak ni rođenog sina, o, U tom trenutku ranjenog, nije otišao ni da obiđe e, mrtvog knjaza, nego je pokitao u Beograd, pošto je opravdano sumnjao da možda neko pokušava da izvrši državni prevrat i hteo je to da predupredi. I hteo je o tome da obavesti državne organe kako bi na vreme reagovali. Interesantno je i to da u tom trenutku u šetnju, u košutnjaku, se nalazio i britanski poslanik. Postoje indicije da je on zapravo i obišao mesto zločina u tom trenutku i da je onda iz prve ruke video kako je to izgledalo, makar nekoliko trenutaka ili neko vreme nakon što je taj čin i izvršen. U svemu svemu, u stvari, to kod posle podneva stradao je knjaz Mihajlo. Drugi, eh, odnosno treći vladar iz dinastije Obrenović, jedna markantna ličnost, jedan veoma važan državnik u istoriji Srbije, a sudbina Srbije u tom trenutku činila se da je nesigurna i pojedini državni organi i akteri tadašnjeg političkog života činili su u tom trenutku sve kako bi stabilizovali prilike u zemlji, ali zapravo u tom momentu počela je borba za političku moć, odnosno za političko nasledđe knjaza Mihajla. Upravo to počela jedna ogorčena borba za vlast, možemo to slobodno tako reći. E, što se tiče britanskog poslanika, da, tvrdi se čak da je on prvi e, posle tog zločina zatekao tu tragičnu situaciju, e, a Garašanin, kao što ste i rekli, je prvi koji je uspeo da alarmira sve državne institucije kako bi se preduzele neke mere. Pošto, naravno, on je bio iskusan e, državnik i političar i znao je da ubijstvo političara nikada ne ide iz nekih ličnih razloga i da se iza svega toga verovatno valja i neki pokušaj e, preuzimanja vlasti u zemlji. Pošto je imao veliki uticaj na gotovo sve političke ličnosti, u državi. On je naravno odigrao ključnu ulogu da se oni što pre priberu, da se sazovu. I imali smo već to veče sastanak vlade gde su donete ključne mere koje su bile neophodne da se situacija u zemlji stabilizuje. Tako da je uvođenje vanrednog stanja bila mera koja je bila neophodna. Izdati su nalozi policiji da što pre krene u obračun da se formira čak posebna komisija koja će se baviti istraživanjem ubistva Kneza Mihajla i hapšenjem svih onih koji su u tome učestvovali. Isto tako doneta je i odluka da se formira privremeno namestništvo koje suštinski nije nikad ne ni zaživelo. E, objasnit ćemo i zašto. E, na čelu tog namestništva ili to namestništvo su trebali da čine ugledni naš političar, diplomata Jovan Marinović, blizak saradnik, inače Ilije Garašanin, tu su bili još i Lešanin. Konzervativac. Je je konzervativac, Lešanin i sudija Petrović. Tako da e, je u sve to doneta jedna ključna i koja se smatrala možda i najvažnijom odlukom, a to je da se sazove skupština koja treba da odluči o tome ko će biti knez. E sada, važno je napomenuti da, da na tom sastanku nije bilo jedne osobe koja je imala veliki uticaj, a pogotovo zato što se u tom trenutku nalazila na mestu ministra vojske. Naravno, reč je o Milivoju Petroviću Blaznavcu, koji se tu nije slučajno, koji nije slučajno izostao sa tog sastanka, jer on je imao neka važnija posla u tom trenutku. Naime, sem toga što je alarmirao vojsku, što je poslao dopis o tome što se desilo i da vojska bude u pripravnosti, on je odmah pohitao kod Tomanije Obrenović, koja kao što smo rekli, preživjela taj atentat, a koja je bila siva eminencija svih porodičnih poslova same dinastije Obrenović, kao najstariji njen član. I vrlo ambicijezna žena. E, veoma ambiciozna žena i e, sam blaznavac veoma ambicijezan čovek, jer blaznavac je tvrdio da je on vambračni sin knjeza Miloša. I e, čak je negde vidio sebe kao kneza Srbije u budućnosti, negde je to verovatno izlačio iz toga. E, imamo i podatak da je boravio e, nekoliko godina ranije kod samog Aleksandra Karadžorđevića, koji se tada nalazio, eks kneza koji se nalazio u Austro-Ugrsku i da mu je čak predlagao da mu on omogući povratak u Srbiju na presto, a za uzvrat je tražio uh, u stvari ruku njegove čerke ili jedne od njegovih čerki, što pokazuje upravo tu veliku ambiciju. Želeo je da se orodi sa nekom vladarskom dinastijom, želeo je da bude od ljudi koji će uh, upravljati zemljom. Tako, a, samo da kažemo i našim pratijacima da sasvim izvesno on jeste bio vanbračni sin knjaza Miloša, mi nemamo nikakve dokaze, nemamo dokaze za to. Nemamo dokaze za to. I nikada to nije zapravo dokazano, ali... Neki kažu da liče, eto. <laughs> da, <laughs> tako da. Ovaj, ali ne bi nas iznenadilo, s obzirom da je njegova majka je bila u drugom stanju dok je služila zapravo u dvor, na dvoru knje, knjaza Miloša i iz te službe je i otpuštena, odnosno otišla iz te službe u, u trenutku, jel, kad jeste bila u drugom stanju, a sam knjaz Miloš joj je obezbedio miraz i onda je na kraju udao za trgovca Petra iz Blaznave i u tom braku je rođen rođen Blaznavac. E upravo to, tako da te priče su pratile Blaznavca, a on se, on se trudio da se o njima što više priča, tako da je, možemo slobodno reći da je to njemu išlo u korist. E, uglavnom, on je sa Tomanijom shvatio u da se cela dinastija Obrenović nalazi u nezgodnoj situaciji. Sigurno je on razmišljao u tom trenutku da bi možda i on mogao postati knez, ali je shvatio da za to ima malo volje unutar zemlje da se takva jedna inicijativa podrži, pogotovo s polja, i onda je odlučio da bi mu najbolje bilo da sklopi odmah na početku savez sa Obrenovićima, tačnije sa Tomanijom, da obeća zaštitu njenoj porodici, ali istovremeno, što je on naravno kao ministar vojske i mogao da ostvari, a istovremeno tražio je ruku Anke Konstantinović, da se oženi upravo sa verenicom, tada već pokojnog knjeza Mihajla, e, i Katarinom. Katarinom Konstantinović, jer upravo e, je smatrao da će na taj način s tim brakom da se orodi sa vladarskom dinastijom Obrenović i imaće veliki uticaj, a Tomani je obećao da će na presto dovesti njenog unuka, Milana Obrenovića, što je njena želja i onako bila i ona je radila na tome da Mihajlo njega na neki način i usini da ga pripremi za tu ulogu e, srpskog vladara, što je Mihajlo već na neki način i radio jer ga je i uzeo negde kod sebe, školovao, obezbedio mu i školovanje u Francuskoj, on tada ima 14 godina i narazi se u Parizu. Tako da je Tomanija na to pristala. Naravno, Katarina Konstantinović je dalje bila u teškom stanju, nije se znalo da li će preživeti, ali to manje je zaključila da je to nešto što u svakom slučaju osigurava dinastiju Brenović, osigurava predstavljenom unuku Milanu, a sa druge strane obezbediće da se njena unuka ukoliko preživi, uda za najvažnijeg čoveka u zemlji. Samo to ovaj put neće biti knez Mihajlo, kako je ona to želela, nego će biti Milivoj Petrović Blaznavac, koji će nesporno, pošto je Milan maloletan, na ti naredne četiri godine voditi glavnu reč u zemlji. A preko njega i ona. A preko u. njega i ona, naravno. Isklopio se tada taj savez između Brenovića i Blaznavca i Blaznavac je tada znao da mu fali još samo jedan savez da bi ostvario sve svoje namere, a to je politički savez. Dve ključne stranke neformalne stranke, o tome smo već govorili, one će tek početkom 80. godina tog 19. veka da se formiraju i sa glavnim odborima i izvršnim odborima, ali postojale su neke e, konture tih političkih grupacija liberalne i konzervativne koje su bile najuticajnije u Srbiji. On je znao da mora obezbediti podršku jedne struje a znao je da sa Garašaninom, nepriko slovenim vođom konzervativaca, ima loše odnose, tako da se obratio svom prijatelju Jovanu Ristiću, koji je već u to vreme negde bio pozicioniran kao jedan od ključnih ličnosti tih liberalnih krugova. I upravo kao rezultat a, toga on je kontaktirao sa Jovanom Ristićem i Jovan Ristić je odlučio da mu, naravno, pozitivno odgovori na taj njegov predlog, jer je bio svestan toga da će upravo s pomoć Blaznavca uspeti da ostvari sve one ciljeve koje je njegova politička grupacija i želela da ostvari, a to je ograničavanje vlast vladara, donošenje ustava koji će biti upravo u tom smislu koji će realizovati tu njegovu ideju i kojim će on bezbediti da njihova politika ostvari pobedu, što inače Knez Mihajlo nikako nije želeo da im obezbedi, jer Knez Mihajlo je bio jedan konzervativac koji je bio mnogo bliži konzervativcima i garašaninu po svojim shvatanjima i ubeđenjima nego liberalima, iako se to u našoj javnosti često meša i kaže se da je to bio naš veliki liberalni vladar daleko od toga. On je bio prosvećeni apsolutista i, i to je činjenica i smatrao je da srpski narod jednostavno nije dovoljno zreo da, da se uvede u srednje bi demokratski način vladavine, jer ako imate preko 90% nepismenog stanovništva, da li taj, da li to stanovništvo može na adekvatan način odgovoriti izazovima demokratije koje oni neminovno postavljaju. Ili još uvek u zemlji. Ili hajduči u zemlji, što je bilo opšte, uh, opšte poznato. E, to su te okolnosti. I te kada je sve to obavio, blaznavac naredni dan dolazi na sednicu vlade, pre toga odlazi u vojni garnizon u Beogradu, gde će uh, obezberiti da vojnici izviču Milana Obrenovića, za novog vladara Srbije, novog kneza Srbije. I oni su ga izvikli, oni su ga izvikali, time je dobio podršku vojske i Beogradsko organizovano. Inače, on prvi uvodi vojsku praktično politička dešavanja u Srbiji, do tada se to nije dešavalo, ali posle toga vojska će imati samo sve veći i veći uticaj. E, uglavnom, nakon toga dolazi na sednicu, uh, na sednicu vlade, gde prvo traži da Garašani napusti tu sednicu, jer realno nema tu šta ni da radi, on nema nikakvu funkciju. Garašanina je to naravno i uvredilo. Bilo je neki koji su se tome suprotstavili, smatrajući da on, kao ponavljam, najvažniji državnik i treba da bude tu, ali uh, negde je on bio neumoljiv, insistirao je na tome da Garašanin mora da napusti sednicu i Garašanin je na kraju sam napustio sednicu, uvređen zbog odnosa prema njemu. I posle toga se razvila rasprava da li može da se prihvati ovaj predlog, ne predlog, nego ultimativni zahtev koji je... On šta je njima izložio šta se desilo u toku noći i, toku dana, i u toku dana i šta je jako, odluka vojska. Da. Da. da će Milano Brenović biti novi vladar. A, time je on, naravno, obezvredio odluku vlade pre toga da će biti skupština ta koja će odlučivati o tome ko će biti na čelu Srbije. Bilo je oni koji su se u tom trenutku pokušali suprotstaviti tome, međutim, on je onda onako sa pun samopouzdanja, hrabar, a bio je hrabar čovek, nastupi udarivši rukom po sablji, otvoreno je rekao ako nema dogovora ovim ćemo rešiti situaciju i tu su ostali ustuknuli, time je on praktično sproveo na neki način i vojni udar u zemlji i poslao jasnu poruku da je situacija razrešena. I ti mi je privremeno makar sklonio konzervativce u stranu. Upravo to. I time razrešio situaciju, um. suštinski razrešio. On je ti obezbedio da se formira uskoro i novo namestništvo nakon skupštine na kojoj su liberali odneli ubedljivu pobedu i u tom namestništvu upravo će on i Jovan Ristić voditi glavnu reč uz Jovana Gavrilovića, ali njih dvojica će biti alfa i omega dešavanja u Srbiji i to će biti velika pobeda liberala jer će njihova politika biti sprovođena i velika pobeda blaznavca jer će on zaista biti ličnost ličnost u zemlji. Ali naravno, onda se postavilo i ono ključno pitanje. E, da li su liberali u Srbiji e, pružili ruku e, savezništva Blaznavcu samo isključivo da bi sprovodili svoju politiku ili su imali još nešto da sakriju? Jer činjenica je da e, kada malo analiziramo sudski proces, da je to sve negde duboko povezano sa liberalnim političkim krugovima. Naravno, kad kažem sve, mislim na sam atentat i za verenike i za vereničke krugove. Svakako, liberali tada počinju da igraju veoma važnu ulogu u politici Srbije. I sad kad postavite to pitanje, da li su oni prosto samo hteli vlast, što je negde i priroda i karakter svake političke grupacije ili političke stranke, ili preteče političke stranke u ovom slučaju, da, to jeste prirodno, međutim, nije to bio osnovni motiv te liberalne grupacije, odnosno grupacije liberala koji su pruženu ruku Milije, Milivoja Petrovića Blaznavca obe ručke prihvatili. Oni su pre svega tada trudili se da zaštite sebe, odnosno svoju ličnu bezbednost, ali i bezbednost svoje imovine. Zašto? Pa kasnija upravo ta sudska istraga ili bezbednostno pravosudna istraga koja će biti preduzeta pokazala je da liberalni krugovi u zemlji su bili i tekako povezani sa onima koji su izvršili taj atentat ili koji su ga osmislili, odnosno organizovali. E, to je bilo veoma nezgodno, ili to je bila veoma nezgodna situacija za liberale, i za Jovana Ristića, ali i za sve njegove saradnike. Zašto to kažemo? Pa ispostavit će se da upravo oni atentatori koje smo nabrojali u prethodnom delu emisije, su zapravo bili pripadnici tih liberalnih krugova. Na no upravo taj Kosta Radovanović, ali i svi drugi. Sam toga, liberali su još od sve to Andrejske skupštine, bez obzira što su oni izdejstvovali dolazak Obrenovića na vlast i što su ignorisali upozorenja Ilija, Ilija Garašina da Obrenovići nikako neće izlaziti u susret uh, negde političkim idejama i interesima liberalne stranke, odnosno liberalne uh, grupacije. Uh, dakle, bez obzira na, na podršku liberala tada Obrenovićima, Obrenovići su na njima okrenuli leđe jer jednostavno nisu de, delili njihova opredeljenja i uverenja. Ta, zato od tog još perioda liberali postaju ogorčeni protivnici dinastije Obrenovića. To je dotle išlo taj animozitet između njih. Da su oni bukvalno kritikovali svaku moguću odluku i svaki mogući potez knjaza Mihajla. I na svaki, način, na svaki način su pokušavali da ga i sabotiraju i da ga kompromituju. Pa čak i kada je knjaz Mihajlo uspeo svojom zaista mudrom politikom, kao i, Ilije, kao i politikom Ilije Garašanina, da vrati gradove, onih pet gradova u Srbiji, da, odnosno, istera turske garnizone iz, iz njih i da uspostavi suverenitet Srbije nad njima, što je bio zaista maestralan politički potez, o, i on je to učinio potpuno bez krvi, bez ikakvih oruženih sukoba. Liberali su ga tada napali upravo zato što je on to učinio bez krvi. Pa su, jeli, i novinski Natpise u štampi tada bili, naravno iz liberalnih krugova koji su bili produkovani, su bili takvi da evo kakav nam je to knjaz koji je dozvolio da, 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 da se gradovi oslobode bez pralivene krvi, umesto da ih zaista oslobodimo oružjem, on je, junački, i da junački izginemo, on je, to, on je dobio te gradove kao da je nekakav turski paša. Ovaj, ili pandur. Ili pandur. U stvari nije, nije pašo, nego da, kao da je nekakav turski pandur. Dakle, toliko je bila ta razvijena mržnja i, ne, i to, tako je bilo nepoverenje između liberalnih krugova i samoga, same vrhovne vlasti, odnosno knjaze. E, ova četvorica atentatora, ali i ljudi koji su bili posredno ili neposredno povezani sa njima, svi su oni tvrdili da su taj atentat izvršili, to će se pokazati u kasnoj istrazi, da su oni taj atentat izvršili kao svoj lični čin. Da u stvari nikakve političke ili bilo koje druge pozadine iza toga nema. Da su imali lične motive da to urade. Nema sumnje da i postoji i ta dimenzija tog atentata. I to ćemo isto za nekoliko minuta, nekoliko trenutaka pokušati da objasnimo. Međutim, malo je čudno, čak i sa ove distance, kada vidimo da svih tih 18 ljudi imaju nekakve lične motive i onda su se nekako pronašli međusobno i podelili između sebe te lične motive i negde ih artikulisali u nameru da nasilnim putem i jednim zločinom negde zadovolje, e, dobiju tu nekakvu satisfakciju. To jeste čudno i pogotovo je čudno što oni dolaze svi iz jednog političkog kruga sa istovetnim političkim opredeljenjima. Upravo to. A, Sva četvorica tentatora, kao što ste rekli, perfektno tvrde da imaju lične motive. I zaista, kada je sudski proces počeo, istraga, videlo se da svi oni imaju lične motive. Nije to ništa bilo sporo. Međutim, a, svi su prstom ukazali na jednog čoveka kao jedinog koji nije imao isključivo i samo lične motive, već imao i politički. To je bio Pavle Radovanović. To je treći brat od četvorice braća Radovanović koji su uključeni u celu ovu priču. Kao što smo rekli, Đorđe i Kosta su izvršili atentat, a Pavle Radovanović je označen kao glavni organizator i od, same, i od samog Đorđa i Kosti, i Marića i Robića. Svi oni koji su se Oni su rekli da on stoji iza svega toga. Mediji su kasnije govorili da su braća Radovanović probisveti, Lazar Marić, Rogić, svi oni da su uglavnom ljudi loših kvaliteta iz najgoreg mogućeg milija, što ništa nije I bilo da tačno. Siromaši. da i da su siromašni, što ništa nije bilo tačno. Jer samo Radovanović i taj Kosta Radovanović je bilo izuzetno bogat čovjek, čak je planirao da otvori fabriku sapuna, prvu fabriku sapuna u Srbiji, što nam govori naravno da nikako ne može biti siromašan. S druge strane, Pavle Radovanović je bio advokat koji se školovao u Parizu, koji zastupao najuglednije bi advokat u Beogradu. u Beogradu da koji zastupao najuglednije kuće najuglednije strane i domaće privrednike i koji je između ostalih zastupao i Aleksandra Karađorđevića što će postati vrlo važno što će kasnije naravno u celoj istrazi veoma važno i sam Pavle Radovanović je na suđenju nije krio da je imao politički motiv nije krio im da je pripadao političkim krugovima, ali isto tako je istakao da i on imao lični motiv, kao i njegova braća. A šta je bio taj lični motiv? A to je da se osveti za nepravednu osudu njihovog brata Ljube Radovanovića. Naime, cela porodica iz Valjeva. I Ljuba Radovanović je bio negde ključni čovek tog liberalnog kružoka u Valjevu. I isto advokat koji je školovan u, u Parizu. Parizu. I to naravno opet potvrđuje da se ne radi o siromašnim ljudima. I on je negde bio na bezbednostnim merama srpske policije tada upravo samog, same vlasti ali, e, Mihajla, jer se negde sumnjalo da on radi upravo protiv same dinastije i onda mu je napakovana jedna afera oko pravljenja lažnih dokumenta da je on zaista nije bio kriv. Ali mu je policija to napakovala kako bi ga stavila u zatvor. I razbila I, te liberalne kruge. Naravno, razbila liberalni kruk, što se posle toga i desilo i on je osuđen na višegodišnju robiju, što je duboko pogodilo inače poštenu porodicu radivanović I oni su smatrali to veliko uvredom i Kosta nije krio da on želi da se osveti. Čak su njegovi prijatelji govorili da on to, neprekino ponavljam, da on to mora da uradi, da je to uvreda za celu porodicu. Jedino za šta je kriv bio Pavle Radovanović, zato što je vređao policiju, ali to je radio tek nakon što su ga bez razloga uhapsili. Tako da tu zaista je postojao taj lični motiv. Ali Pavle Radovanović na sve to dodaje da je njegova želja bila da se nakon smrti knjeza Mihajla u Srbiji uspostavi republik, republikanski način uređenja. A ako to ne može, da se, uspostavi, da se nastavi sa monarhističkim načinom uređenja, ali gde će vladar a on je da to bude knez Petar Karađorđević, biti ograničen... Sin knez Aleksandra. Da, upravo sin knez Aleksandra, da će biti ograničen ustavom. I čak je on sastavljao taj ustav, ni više ni manje nego sa Vladimirom Jovanovićem. Otcem, naravno, čuvenog Slobodana Jovanovića, ali jednim od najistaknutijih... I mentorom Petra Karadjurđevića. Petra Karadjurđevića, jednog i najistaknutijih liberalnih prvaka. E sad, tu postaje stvar veoma zanimljiva. Upravo ste lepo objasnili kako su liberali, kritikujući Mihajla, stvarali atmosferu što bi danas nazvalo atmosferu linča prema knezu Mihajlo. A sad vidimo da Pavle Radovanović je istaknuti liberal, koji je povezan direktno sa samim vrhom liberalnih prvaka preko Vladimira Jovanovića. A uskoro će se ispostaviti da nije samo on povezan, nego da se u tu celu ekipu i njihova okupljanja u Beogradu uključio i Radivoj Milojičić, koji će biti predsednik vlade, a u tom trenutku postaći ministar unutrašnjih poslova, a koji je blizak saradnik uh, samog Jovana Ristića, ne samo blizak saradnik, nego rođaja, koji je Je Jovan Ristić i Milojičić su oženili čerke Hadži Tome, čuvenog Hadži Tome, kao što je to radio i Antonije Bogićević, potomak čuvenog Ante Bogićevića i Filip Hristić, ali zato su ni to Hadži Tomu i nazivali zetom srpske vlade. Ali to je veoma uticajan krug ljudi. E sad da vidimo kako su oni direktno svi povezani i uključeni u ceo proces. Iz toga ne treba da našudi što je upravo Milojičić postao, kada su liberali preuzeli vlast u zemlji, ministar policije, I što je on, kako je sam Kosta Dragutinović, istražni e, sudija, govorio u tom procesu, istražitelj u stvari u tom procesu, da je njemu traženo da ne širi krug za verenika, jer gde god bi on pokušao da proširi krug koje je s kim imao kontakt, sve više bi se upleli liberali u ceo taj. I to se uticajni, krug. I sve uticajni i uticajni, uticajni. Neki su, proti, poput Milana Piroćanca, ne znamo da li tačno govorili, da je e, sam Ristić uzimao izveštaje i škrabao pojedina imena koja su se pominjala u tim izveštajima. Ali zato je bilo veoma važno liberalima da kontrolišu sudski proces i da se priključe blaznavcu u celom procesu. A kad je sam proces počeo, e tu je tek situacija postala veoma, veoma zaraštajna. Hajde da čujemo to u stvari, uh, uh, ka, uh, ka, kako je izgledao taj proces. On je zaista vrlo, bio vrlo čudan i danas možemo evo već da kažemo da nema sumnje da je bio montiran, da je to bio, bio jedan politički proces, ali ne samo politički proces da se optuže neki ljudi, već i neki ljudi da se zaštite. Da čujemo kako je to izgledalo. Pa upravo to. Ima tu jedan ključni moment. Nisu tada sudski procesi dugo trajali i glavna rasprava se vodila u petak 14. juna, ako se ne varam, to yes. je 1868. I tu su praktično izne, izneš, izneseni svi podaci o samom događaju i izjave su davali i svi koji su učestvovali u svemu tome. I Pavle Radovanović je priznao da je organizator svega. I ono što jeste bilo zanimljivo, veoma brzo je to sve prošlo i veoma glatko. I jedino što se čekalo ponedeljak da se donose presuda, ili svega toga je bilo jasno. ubice su... Oni ne negiraju. Ti, ne niko ne negira, kažu lični motiv, ne imamo politički motiv koji ima, ima Pavle Radovanović. Pavle Radovanović priznaje, imam lični motiv, čak sam na tome otvoreno i radio. Mada tu ima i onaj ključni moment, uh, on sprema ubijstvo kneza, a ništa ne čini konkretno da razvije unutar zemlje mrežu koja će preuzeti vlast. Jer to jeste činjenica. Sem malog pokreta vojske, koji je brzo ugušen, ništa se, i taj pokret je vodio ali njegov je, prijatelj, ali to je zaista bilo marginalno, ništa se ne dešava. Kakav je to uh, pokušaj? Ma nije to čak ni bio pokret, mislim. Pa da, to je manevar je, jedan manevar, je bio, da. da. Kakav je to pokušaj da se preuzme vlast u zemlji sa tako slabom organizacijom? Nije suštinski, kad razmislim o tome, bila slaba organizacija. Dobro je znao Pavle Radovanović da su liberali popularni. I onog momenta kada knez padne, kada bude ubijen, biće organizovani izbor i na izborima će liberali pobediti i njegova politika će biti sprovedena u delo. Nije njemu bila potrebna neka posebna organizacija, ali on je znao da nakon toga sledi sve ono što on očekuje da će se desiti. E, upravo na samom procesu on je to negde i indirektno i rekao. Međutim, onda kada se sve to tu završilo... To je i kada taj se, petak Da, petak, da. Kada se očekivala u ponedeljak uh, izricanje presude... Samo prostite, da se vratimo samo na taj petak. Uh, akteri tog suđenja, i optuženi, a i tužba, i sudije. Uh, da li neko tu pominje knjeza Aleksandra Karadžorđevića? I u kom kontekstu? Pominje se, veoma redko i to samo u kontekstu da, ga je, da su ga pomenuli da je bio, da je Pavle Radovanović bio u stvari da je njegov klijent, advokat, Pavel, da, da je bio njegov klijent, da je bio povezan, da je ga je poznavao Vladimira Jovanovića, ali niko ne postavlja nikakvu vezu između knjeza Aleksandra i samih atentatora. I sam Pavle Radovanović kaže da on apsolutno ni Petra, ni Aleksandra nije kontaktirao za sajt. Samo da on... pomenem našim pratijecima, knjeza Aleksandar Karadžorđevica tada nalazi u inostranstvu. U inostranstvu, da. Upravo u bivšem. U emigraciji. Zna. da. I on sam kaže da nije kontaktirao ni Aleksandra, ni Petra, niti preko bilo koga, već da je to bio njegov predlog. I predlog da tek kada se preuzme vlast u zemlji, da se onda Petru ponudi da dođe na presto, ako potpiše ustav koji će biti donet. Tako da u samom tom procesu se pominje Aleksandar Karadjordjević i Petar, ali čisto kao marginalni, uh, marginalne ličnosti koje je neko pokušavao eventualno da iskoristi nakon samog ubistva Knjeza Ali kreza, nikako Mikhail. se ne može dovesti njihova niko, uloga u, vezu sa, u vezi sa Apsolutno nikako. E onda dolazi subata. U subatu se odjednom donosi odluka da će se produžiti istražni postupak, a u nedelju iznenada u kući nastojnika imanja, porodice Karadžorđevića, Andreja Vilotijevića, otkriva se 4.000 do 5.000 dukata u jednoj saksi i sakrivene. za Aleksandar je imao mnogo imanja u Srbiji, bez obzira što nije mogao da živi u Srbiji, bio je oteran sa prestola, on i dalje ima svoju imovinu. Ogromnu imovinu i Mihajlo to nikada nije dirao. Naravno, on je želao da ide putem pomjerenja, a ne putem otimačenja nečih imanja. E, nakon toga stvari postaju dramatične. Nakon toga se potpuno sve menja. Istraga se nastavlja, organizuje se novi proces u Julu, gde od sada se tih 4000 do 5000 dukata postaje krunski dokaz da je Andra Vilotijević u stvari taj novac uzeo, uzeo od Aleksandra Karađorđevića da bi organizovao prevrat. I to postaje ključna I veza između novcem atentatora. atentatore. E sad mi kažemo, naravno, sa današnje tačke gledišta rekli smo da se radi o bogatim ljudima, koji su daleko imali više novca nego što je tih 4000 dukata. Da li njima trebalo neko da ih potplaći 4 do 5000 dukata, da. Da li je trebalo da ih neko time potplaćuje? Pa naravno da nije trebalo. Ali to je postalo jednom krunska veza. Zašto? Zašto je jednom vlasti potrebno da u sve umeša Karadžorđević? Veoma jednostavno. Jednim udarcem mogu da eliminišu uh, ključnog protivnika, ne samo da celu istragu skrenu sa sebe, već da eliminišu ključnog e, negde protivnika kada je u pitanju dinastija Obrenović i neko koji može predstavljati ozbiljnan e, remetilački faktor u potpunoj kontroli vlasti. Znao je Jovan Ristić da dogod postoje dve dinastije u zemlji, ta zemlja će biti nestabilna i on je bio tog stanovišta da mora postojati jedna jaka dinastija. I njemu je to bila idealna prilika. Skrenuti pažnju na Karadžorđeviće i time ih potpuno odstraniti iz srpske politike, što se kasnije li desilo, dinastija je proglašena prokletom zbog organizacije selog tog atentata i oni su praktično smatrani nekim ko, ko ne može da se vrati u zemlju, nisu im nije bilo dozvoljeno povratak u zemlju, a sva imovina, ogromna ponavljam imovina, im je bila zaplenjena i nakon toga rasprodata u, pa ja mislim, 30% realne vrednosti, gde su se mnogi upravo od svih tih prijatelja samih liberala. Sad vidimo i taj poslovno obogadnika. interesni motiv, ili tako? Motiv da se uključe kada Đorđević u celu priču. Šta Andra Vilotijević radi? On priznaje da je u svemu učestvovao. Pavle Radovanović priznaje da je u svemu učestvovao. Oni daju pismene izjave, međutim kad dolaze na sud, svi jasno kažu da je to urađeno direktno pod pritiskom, da su bili batinani, izgladnjivani dok to ne potpišu. Da li je to tačno videlo se po samom Andre Milotijeviću koji je ubrzo i umro? On je zaista bio u teškom stanju. Sve ga je to jako pogodilo zato što je ispalo da je on jedan krajnje nesposoban čovek koji uzme uh, u Austro-Ugrarskoj uh, forinti. 2,300. Da. 18. I onda umesto da ih razmeni tamo, on dođe u Beograd, gradić od maksimum 20.000 ljudi, manje. značajno čak manje, možda 15.000 ljudi, razmeni tu taj ogroman novac. I to kod legalnih menjača. Kod legalnih menjača. Ceo grad zna da je on razmenio novac ta inače jedan menjač menjača koga je razmenio novac, postao predsednik Skupštine. I onda on taj novac sakri i priprema da plati atentat. U nekakvoj to toliko, saksija. Da, to je toliko suludo da je teško biraš. A dobro, ali šta je, šta je Andra Vilotijević objasnio na, na su, sudu, tad kad je dobio priliku da govori, o, št, koji je to novac? Zašto je knjez Aleksandar, nesporno je dakle, da je knjez Aleksandar dao novac Andri Vilotijeviću. Zbog čega? On je objasnio da je taj novac dobio da kupi imanja, turska imanja, koji su po njim posle odlaska iz Beograda e, predali srpskim vlastima i koji su blizu imanja Karadžorđevića. Jednostavno želeli su da kupe ta imanja. E, što je tačno? Da, suštinski jeste tačno. Iako je na sudu odbačeno to kao tvrdnje, tvrdeći da ne postoji nigde zvanična odluka da se ta imanja e, prodaju. Samim tim, po njom mišljenju, sam da to nije tačno. Međutim, imamo medije, ne vidimo i štampanih medija, da godinu dana ranije najavljivaju da će doći do prodaje tih imanja. Imamo sve predradnje katastarske koje su izvršene da se pripremi prodaje tih imanja. I imamo odluku da se odustaje od prodaje imanja u trenutku kada se sudski proces već vodi. I onda nam postaje jasno zašto ne postoji zvanična odluka da neće biti prodaje imanja. Jednostavno u tom trenutku da ne odluka da se to odlaže za narednu godinu. A očigledno su sve pripreme bile izvršene za tu godinu i Aleksandar je to naravno mogao da zna preko različitih informacija da se priprema prodaje tih imanja i da želi da kupi. Da bilo je najavljeno. Bilo je najavljeno, to je bilo jasno ko dan. Međutim, to uopšte nije prihvaćeno kao mišljenje. Kao što ni Pavle Radovanović kada je objašnjavao da se on sa Aleksandrom, niti sa bilo kojim članom porodice Karadjorđević nije vidio jedno 5-6 godina, Niko nije proverio da li je to tačno. A oni su tvrdili da je on zaista putovao uh, godinu dana ranije, čini mi se, kod Aleksandra. Međutim, uh, Pavle Torino da to može lako da se proveri, na osnovu pasoša. U osnovom šta je čudno, on, je, on je, on je ajde, ajde, Ali, da ali i to što kaže, to nije jeste njegov advokat, ali čak je tvrdio da nije putovo. I to se lako mogao proveriti na osnovu dokumentata, Da li je išao u strugarsko ili nije. Međutim, to se nije proverilo. Sve je to odbačeno, prihvaćeno je da je to u stvari e, zajednička, zaverenička akcija u kojoj je su stvari organizovao Aleksandar, ovo su sve pod izvršioci i krunski dokaz je novac koji je Aleksandar dao upravo Andri Vilotijeviću i to će biti nešto na osnovu čega će biti osuđeni svi atentatori, uglavnom svi na smrtne kazne. Oni koji nisu osuđeni na smrtne kazne, u stvari nisu bili ni dostupni e, da. srpskim organima gonjenja. Ti koji nisu bili dostupni, oni su uglavnom bili u Austro-Ugrskoj, da. kao što je bio i knjeza Aleksandar, on je tada u Budimpešti, i, odnosno u Pešti još uvek i njima je suđeno, je li tako, pred austro-ugarskim sudovima, odnosno, pred, zavisi gde je ko bio, da li ugarskim ili austrijskim, i to su u tim sudskim postupcima protiv tih lica koji su bili nedostatni za srpsko pravosuđe, korišćeni su upravo, korišćeni upravo dokazni materijal od strane tužila, što je korišćen dokazni materijal koji je pribavljan iz Srbije. I na osnovu tog dokaznog materijala presuđeno je da su oni potpuno nevinni. I u stvari je i knjez Aleksandar Karadžorđević je oslobođen bilo kakve krivice. Međutim, u Srbiji su presude bile potpuno, potpuno drugačije. Svi oni koji jesu bili dostupni, ali i neki koji u prvom, prvi mak nisu ni bili osumnjičeni za učešće u ubistvu, kasnije su pridruženi u tom spisku, kao, na primjer, tri člana porodice Nenadović, odnosno porodice koja je pripadala porođenju Persida, knjeginja Persida, supruga kneza Aleksandra, Da je li na žena u vremenu Vladavine, uh -huh. knjeza Aleksandra, i oni su bili osuđeni, ali... Nijimalo slučajno. Nimalo ni naravno, slučajno. Dakle, apsolutno svi sumnjivi elementi do tada, sumnjivi elementi unutar liberalnih grupacija, odnosno liberalnih struktura, a koji nisu podobni ovim liberalima koji su tada preuzeli definitivno vlast, oni su se našli na optuženičkoj klupi i na taj način je politički pokrivena cela ta priča oko ubijstva. Više tu niko ništa nije ni pitao. Niko nije ništa pitao, sem pojedinaca koji... Bilo je poslanika koji su postavili opravdano pitanje na no samom početku. Ljudi, vi ste uhapsili sve članove zavere u roku od nekoliko sati posle ubistva knjeza. Kako je moguće da vi znate ko su članovi zavere protiv Kneza, da oni izvrše atentat i tek onda da ih hapsite? Kako je moguće da ih niste uhapsili Lira. ranije? Da. I šta znače one reči Ilije Garašanina? ima, ima zverova u šumi. Da, naravno. Ali, da ne, da različite različite da Ali ne samo to. da se Ali ne samo to. Ilija Grašanin svakako je nešto načuo. A načuo je i knez. Načuo je knez. Knez je znao da se nešto priprema. Upravo to. to je bilo... Mi ne znamo tačno danas šta. Da. I to je bilo glavno opravdanje, u stvari, Jest. i ministra vojske i ministra policije. Oni su tvrdili da su oni obavestili knez o tome. Jeste. Uh, ministar, ministar policije je tad bio Hristić. Tako a ministar vojske naravno blaznavac. Oni su tvrdili da su obavestili kneza, međutim da je knjez ignorisao njihova upozorenja i da negde se je smatrao da. da ne vidi ko bi njemu šta loše na, načinio, da on nikakvu štetu nije načinio srpskom narodu, ako već nije učinio ništa dobro i da ne prosto ne veruje da bi neki Srbim hteo da. da podigne ruku na njega. Da. Uh, I da nije čak dozvolio ni da se tajni uh, agenti postave negde na širi krug oko njega, jer je smatrao da će time pokazati da se boli. To je spoljni krug, da. mi bismo danas to rekli, spoljni prsten prste na no Obezbeđenje, da. Obezbeđenje, dakle, agenti, policijski agenti u civilu, da negde budu u njegovoj stalnoj pratnji, navodno je on to sve odbio, ali time isto se dokazuje uh, sušta činjenica, da, knje, da i knez Mihajlo i njegova okolina i tadašnji ministarski savet koji je funkcionisao do, do njegove smrti, da su oni i tekako bili obavešteni na tome da se nešto priprema. Da, da, da. Možda ne, nisu imali nekakve nekakva bliža saznanja, možda nisu znali ni, ništa ni o razmerama tog planiranog zločina, ali definitivno informacije postoje. I sad, kao što ste jako lepo rekli, imate informacije, kada imate informacije sigurno imate i nekakva sumnjiva imena i niko ništa ne radi do večernih sati tog 29. maja. Upravo to. A, na primjer, za Ljubora Radovanovića imamo podatak da je uhapšen zato što je bio deo liberalnog kružoka u Valjevu. Tako je. Zašto nisu uhapšeni ljudi koji pripremaju tentat na samog Kniz. Da li jeste. je nekima drugima odgovaralo da sam knez ode i to jeste jedno pitanje s kojim i dan danas muči pa, da nekde našu historiografiju. Jeste, ali možda, možda možemo naći i odgovor na to pitanje, uh, aj, makar, ili makar deo tog pitanja, da li su oni znali ili nisu znali. Neposredno posle ubistva uh, je dogodio se jedan, ajde da kažemo, jedan politički sastanak, ili poslovno politički sastanak, Jovan no. Ristić i Blaznavac. Blaznavac. su otišli na sastanak... Geografske trgovinske... Trgovičke... Trgovinske komore. Ja komore, jeste. Da. Estafa Nikola. Da. O, I tada je održan jedan govor, evo. Da, Ristić vi... je održao jedan krajnje nespretan govor, tako bismo danas rekli. Iako čudno i nije on i ni loš govor, nekde leko od toga izuzetno obrazovan čovek. Čedomir Mijatović je tome svedočio kasnije. Naš... Koji je bio prisutan. Prisutan tu, a naš ugledni posle uh, diplomata, istaknuti jedan rusofob, kakvi su redki u našoj, u našoj prošlosti. Ali bilo i takvih. On je inače zabeležio da je na tom uh, sastanku Ristić uzeo reč i onda rekao da su oni, oni blaznavac, znali da se priprema ubijstvo Mihajla i da su se sastali pre, dan preno što će se to desiti i da su doneli odluku da neće dozvoliti prevrat u zemlji, da se uh, ukloni dinastija obrenović i posle ubistva knjeza Mihajla. Što je izazvalo šok od prisutnih, nije nije bilo Sano, malo. Da, Čedomir da Mijatović kaže da su svi bili zaprepašteni. I tada je, ako se ja ne varam, sada Blaznavac na neki način pokušao i da učutka. Da. Ili i... neko drugi ispratnje. Da, pokušali su da isprave situaciju i čak kasnije su pokušavali da isprave situaciju i sam Ristić, videvši šta se desilo, pa su preko medija pokušavali da to, to sredo da ispadne. Menj, da, menjali su zapisnike da. sa tog da. sastanka ali... i sva što je tu bilo. to je direktno dokaz da su oni zaista znali šta se priprema. E sam, I to je jasno da. Uh, sudski postupak je okončan. Rekli smo ovi su osuđeni na smrt na kraju su istrenjani. I tu imamo jednu vrlo bizarnu uh, anegdotu koja prati taj slučaj Streljački vod, odnosno komandant Streljačkog voda koji je izvršio uh, smrtnu kaznu nad braćom i Radovanovića i nad ostalim akterima, odnosno uh, onima koji su počinili zločin, je tada slučajno stradao. Zapravo Prvi plotun, da. Kloton koji je ispaljen u kostu Radovanovića. Je, je ja. Jedan od tih metaka je rikošetirao i pogodio je samog komandanta voda, pa je, jeli, da, on tragično je tu stradao. No, no, sve se to završilo. I uspostavljen je novi režim, do 1872. zapravo i do smrti 1873. Milovoj Petrović Mlaznavac ima velikog uticaja na političke prilike u zemlji. Kao što znamo, Milan je još uvek maloletan. Jesu li liberali u stvari ostvarili svoje političke ciljeve? Iako jesu, na koji način? Upravo to, oni su apsolutno profitirali svega toga. A na stranu što su prikrali svoju ulogu, a i na stranu što su učestvovali u prodaju manja knjeza Aleksandra Karadjordjevića. Ili skrajnuli o dinastiju Karadjordjevića iz, iz političke gorbe, makar na života, neko vreme. Nego su bili ključni činioci vlasti u Srbiji, pa isti taj Radivoj Milojković je bio predsednik vlade, a pre toga ponavljam, 68. ministar unutrašnjih posla, od 69. predsednik vlade, naravno Jovan Ristić, civa eminencija svih dešavanja. Ali jedan sposoban, sposoban državnik. Sposoban državnik, sprovedena njihova politika, donet namesnički ustav po njihovoj volji i pripremljena e, sve. Je to, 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 to je važno, to je, to je važno da kažemo. Dakle, do tog momenta, do 1869, uh, u Srbiji važi turski ustav. O njemu smo pričali upravo u prethodne dve emisije. Uh, 1869. godine, da, to ono usvojen je taj namesnički ustav, koji je bila u velikoj meri ograničena uh, vlast kneza Dakle dat je negde primati državnom savetu, čak i skupštini. Da, ne u... svega i data da skupštini primate, da. da. On je, on je i dalje dođen. knjez ima zakonodavnu vlast, odnosno da. pravo zakonodavne inicijative, on ima i pravo veta i dalje je on komandant vojske, dakle ima ima i kako vrhunsku političku vlast u svojim rukama. Međutim ona je ipak ograničena da. i to će negde biti da. izvor neprestanih sukoba, odnosno da. uh, politi permanente političke krize koja će vladati od tog vremena pa sve do dolazka Karadžorđevića na vlast 1903. godine, zapravo u čemu se sastojala ta kriza. S jedne strane imali smo neprestani sukob između parlamenta, odnosno skupštine, to jest parla, uh, uh, političara koji su zastupali ideju parlamentarizma i vladara, njihov međusobni sukob je večito bio na snazi, a sa druge strane imali smo tu gotovo presudnu ulogu vojske u, u, u politici Srbije, kako u onoj strateškoj, tako i u svakodnevnoj politici. Da. I to će biti izvor neprestanih uh, političkih sukobljavanja i na neki način i nestabilnosti Srbije, pored spoljno-političkih faktora koji su i tekako imali u da. svemu tome da. ulogu. Ključna stvar je bila Skupština. Liberali su znali da su popularni u narodu i da im je neophodna uh, snažan parlament koji će suštinski imati važnu ulogu u društvu, jer oni su znali da će pobediti na izborima. I to se i dešavalo, naravno, oni su pobeđivali na izborima i time su stvarili da, dok, da, dok radikali isti. nisu preuzeli primatno u našem uh, političkom društvu. Ali ono što jeste jest... suština, oni su time otvarili sve svoje cilje. Yes. I oni su sve sproveli u delo. I sad nam postaje jasno zašto Ristić možda ništa ne čini, a zna šta se priprema, Zašto ništa ne čini blaznamac, zna šta se priprema. Svako iz nekgde iz svoji... svojih svojih razloga, motiva. da, motiva. Možda oni u tom trenutku ne žele da se uključe u zaveru, ali se drže po strani, a svojim nečinjenjem sami imaju odgovornost za to što će se desiti. Tako je. E to jeste činjenica, ali ono što mi ne smemo da zaboravimo a to je ono bez čega takve ubistva se kod nas nikada ne dešavaju, to je već spoljni faktor. I mislim da na to e, pa, moramo skrenuti. U stvari, stlažiti. evo, negde smo mi sada i pri kraju našeg Dokun. današnjeg uh, razgovora, pa da vidimo ko je ubio knjeza Mihajlova. Uh, nekoliko puta smo mi u okviru ovih emisija naglasili da, naravno, Srbija se uvek nalazi u fokusu interesa i, politi i politike, spoljne politike velike sila. Tako je bilo i tada, tako je i danas, tako je bilo uvek zapravo od nastanka moderne e, Srbije 1804. Ja uvek volim da kažem upravo zato što smo autoktono, e, a, što smo autokton narod u političkom smislu i što smo sami izveli oslobodilačku nacionalnu revoluciju i, i što smo m, zapravo sami napravili državu u to nemogućim uslovima i to u, u okolnostima koje, u kojima ni jedna velika sila nije htela tu slobodnu, nezavisnu srpsku državu koja je kasnije i rasla i e, napredovala, pa bila i vodeći faktor uh, politike na Balkanu. Dakle, sve to negde uticalo da Srbija uvek ima problema sa velikim silama, bez obzira da li dolaze sa istoka ili sa zapada, sa nekima više, sa nekima manje. Međutim, pogotovo u tom periodu vladar, jedan vladar kao što je bio knez Mihajlo, uh, ali neki potonji vladari srpski, uh, oni su gubili uticaj, ali gubili i vlast, ali i život onda kada bi izgubili podršku svih velikih sila. Da. Šta se u stvari desilo sa knezom Mihajlom? Zašto je on, da li je izgubio tu podršku velikih veliki sila zbog čega i ako jeste, da li tu u stvari tražimo glavne motive, glavne razloge zašto je on izgubio i Da. Jovan Ristić je tvrdio da su sve umešani u stvari Turci, turski faktor iz Bosne i Hercegovine. Osman Paša. Osman Paša i nito to čudno jer znamo da je knjez Mihajlo planirao veliku akciju protiv Osmanskog carstva i pripajanje Bosne i Hercegovine, naravno Srbiji. I naravno da je tu postojao veliki otpor tome i želja da se knjez Mihajlo kao vođe svih tih pokreta na Balkanu ukloni. Jer Beograd je tada stecište svih mogućih balkanskih revolucionarnih organizacija ili pojedinaca, pojedinaca da. koji su u U Beogradu pod zaštitom knjeza Mihajla, pod njegovim vodstvom, upravo i planirali prekompoziciju, političku prekompoziciju Balkana upravo i proterivanje to. Osmanlija konačno upravo iz to. Evrope. Upravo to. Ristić... To je rešavanje istočnog pitanja. Da, rešavanje istočnog pitanja. Ristić je to uh, znao, iznao je tu činjenicu, nije podkrepio dokazima i objasnio da on nema mogućnosti zbog trenutne političke situacije da nešto više kaže, jer bi time ugrozio interese Srbije. Možda je to tačno, možda nije, možda je samo teo da zabašuri celu situaciju još više, ali sigurno su Turci želeli smrt Kneza Mihajla. E, Britanci su i onako čuvari Otomanske imperije i oni ne žele... Osmanlijskog carstva. Da, carstva. Oni ne žele uspeh Kneza Mihajla i samim tim oni stoje čvrsto na stanovištu da Knez Mihajlo ne treba negde da realizuje svoj plan, tako da ni oni ne žele njegov uspeh. Kada dodamo na to Austro-Ugarsku ključnu zemlju na ovom prostoru, koja u tom trenutku se i reformisala, napravljena je ta dualna monarhija, gde je zvanični Beč ili Hasburska dinastija bila izrazito nezadovoljna njegovim sporazumom sa Mađarima, a knez je napravio sporazum sa dželom Andreše i da imanju Ivanki, gde su se oni dogovorili o podeli Bosne i Hercegovine, što je za Beč bilo neprihvatljivo jer su oni želeli ekspanziju preko Bosne, na Pazarskog sandžaka, preko... Ma želeli su i Srbiju, Varana. a kamo da Srbiju pa daju, daju Bosnu? Pa upravo to, njihov cilj u tom trenutku oni nemaju kuda gde da idu sem prema samom Balkanu i prema Egejskom moru. Sve im je ostalo zatvoreno. Rusija, Nemačka, Italija, to su sve moćne države i ne mogu nigde ići drugo sem prema Balkanu. Tako da oni imaju želju da se knez Mihajlo ukroni upravo zbog takvog jednog sporazuma. I na kraju imamo Rusiju koja je podržavala otvoreno knjeza Mihajla i Garašanina u trenucima kad su oni planirali taj Balkanski savez, ali već smo rekli i na tribini, na kojoj smo, na tokom razgovora našeg o, o Ili Garašaninu, da je on negde si razješao sa knjezom Mihajlom upravo na tom ključnom pitanju da li da se krene u akciju protiv osmanlijske države ili da se ne krene, on je, Garašan je bio za, Mihajlo se pokolebao, pre svega zbog toga što su mu živa sećanja bila Krimskog rata gde je bio svestan toga da koalicija zapadnih zemalja može poraziti uh, Rusiju. I da sa, samo sa podrškom Rusije ne možemo uspeti. On se nada da će i Francuska stati na stranu Rusije, međutim to se nije desilo i zbog toga se pokolebao i izgubio podršku Rusije. I mi to kad vidimo, mi zaista vidimo da je knez Mihajlo napravio ključnu grešku koju srpski Jest. političar može bilo kad i u bilo koje vreme da napravi a to je da izgubi podršku svih velikih sila. Jer dogote ima neku veliku silu koja će ga podržavati, on je u međunarodnoj politici i dalje aktualan. Faktor. Faktor. Onog momenta kad izgubi tu podršku, on više nije bitan nikome, a onda je prepušten a onima samo, u zemlji. A samo, samo da naglasimo zeml. to da, da knjez Mihajlo, bez obzira što je bio saista državnički, državotvorni i državnički i politički genij, on u tom trenutku nije zarazumeo političke okolnosti u, u Evropi. Evropi. Garašinjik da. je dobro razumeo. Da. Dakle, on jeste, on se bojao situacije koja je Rusiju znašla u Krimskom ratu. To je opravdan i strah. Međutim, on nije video šta se dešava tad u Evropi. Mi smo imali a, a, priliku da vidimo da se desilo već 1861. ujedinjenje Italije. A, pre toga je dogodio se rat između Austrije i Piemonta. 1866. godine Austrija tada pokušava da spreči Nemačko, ne da spreči Nemačko ujedinjenje, nego da očuva svoj status vodeće Nemačke države, tj. da ona sprovede Nemačko ujedinjenje, a ne Pruska. Da. Ona ratuje tada sa Pruskom. I doživljava težak I doživljava poraz. najteži mogući poraz. Pruska se je od tada okrenuta prema Francuskoj, jer Francuska je otvoreni protivnik jedinstva Nemačkih zemalja. I Pruska ulazi u konflikt koji će rezultirati ratom 1870. i 1871. godine, ona je tada fokusirana na, na francusko-nemačke probleme. Velika Britanija takođe svoj fokus pažnje tada usmerava prema zapadnoj Evropi. Dakle, niko ne gleda u tom trenutku šta se dešava na Balkanu, a i ako gleda, nema mnogo ni prostora, ni, ma, ni manevarske mogućnosti da se nešto posvećeno time bavi. To, da. I Ilija Grašan je to shvatao. Ljudi, sad je trenutak. Sad je trenutak da rešimo nacionalno pitanje, da se ispuni na to je da se krene u realizaciju odredaba na knjez Mihajlo to ne razume. Da. On se plaši tada. Kažem, to je dobro biti oprezan, da. Međutim, on zbog, to zbog tog tadašnjeg opreza gubi podršku i Rusiji. Da. Rusija tada staje na stanovište da umesto Obrenovića, u stvari na prestolu uh, Srbije, trebaju da sednu Petrović, to jest uh, mladi tada uh, knjaz Nikola I. Petrović Njegoš. Da. Uh, I to, to, to su te međunarodne okolnosti koje su stvari stvorile uslove da se u Srbiji izvede taj atentat. I kako ste i vi to u nekoliko prilika govorili. Dakle, onog momenta kada vladar iz, srpski vladar izgubi područko svih međunarodnih uh, faktora ili velikih sila, tada, se, tada u Srbiji protivnici tog vladara... U stvari, pronađu tu priliku da. i sigurnost da počinje da. zločin. Da, upravo to vrede. Uh, Ilija Garašan je bio izuzetno oprezan političar. I toliko puta su njega u njegovoj karijeri uveravali da treba da krene na Bosnu. I on bi svaki put rekao, ako me ubedite da onog momenta kad ja krenem na Bosnu, neće obezbediti Austriji da tu Bosnu uzme umjesto nas Srba. I samu Srbiju. Da. Ako mi to kažete, ako me ubedite da je to, ja ću krenuti odmah. I nikada nije niko uspio da ga ubedi, zato što je znao da gde je Austrija jaka i da će to sprovesti u delo. Upravo ste vi najbolje objasnili da je Austrija u tom trenutku bila u najvećoj meri paralisana. I ona nije mogla da reaguje. I to je za nas bila velika šansa, on je to dobro shvatio. A nemački faktori i francuski su se spremali da se uhvate u klinč i to je i Rusija mjaza, dobro shvatila. A knjaza Mikaela pozivaju i Crna Gora i bugarski revolucionari da. i grčka da, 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 da sve da oni je već krenula bila u akciju 67. Yes. da oni su svi tu spremni dakle da se da se ono što se desilo 900 1912 godine dakle balkanski prvo balkanski savez pa balkanski ratovi koji su proterali Osmanlijsko carstvo s ovih prostora dakle idealna prilika je bila da se to i to u mnogo povoljnijim međunarodnim okolnostima da se to završi još 1868. ili 6. Da. ili sedme godine A, to se nije dogodilo Upravo to. I velika, veliki nacionalni plan ili makar ideja i samog njaza Mihajla i Ilije Garašana i tadašnjih balkanskih uopšte uh, uh, intelektualnih, uh, akademskih i političkih prvaka je propala. Da. O, u stvari ona je odložena. Upravo to, nažalost, je odložena. E, to jeste jedan e, skupa greška kn. Mihajla, koja će ga koštati života, po mom dubokom uverenju da je to pozadina svega. A ono što ne želim da ovo, ovu našu emisiju negde naši gledalci shvate kao kritiku samog kn. Mihajla, daleko ne, od toga, ne možemo to... Ljegova, on je jedan od naših najvećih državnika u istoriji. To je bila jedna naroda. greška. To je bila, da, nesporno jedna greška, ali sve ono što je on prethodno uradio, naravno da su to izuzetno dostignuće kada je pitanje naša država, jer on je uradio ono što je morao da uradi, pripremio je državu za velike nacionalne podupate. I mi ćemo o tome o, govoriti, jer je posebna emisija. O tome ćemo kada. govoriti. Ključni faktor ili jedna od ključnih stvari je stvaranje te velike narodne vojske koja treba da bude temelj svih tih akcija koje su se bile pripremale, tako da je njegova uloga u svemu tome negde neizmerna. U ostalom, da ga kojim slučajem tada nisu uh, likvidirali, ja sam uveren da je on već tada razmišljao o tome da uh, pravi grešku i da bi već naredne 69. a pogotovo 70. godine kada će se Francuska i Nemačka zaista uhvatiti u klinču, za njega bila idealna uh, situacija da sprovede u akciju svoj naum, što vlada posle ubijstva sa maloletnim kraljem i sa zemljom koja se bori za moć iznutra nije mogla da iskoristi. Je, to je jedna velika tragedija koja nas je tada zadesila. Zato što su liberali tada... On, on, oni nisu puno razmišljali tada, ne sumnjivo, su bili patriote, imali su svest o nacionalnom pitanju i da je to jako važno. Međutim, oni su fokus svih problema i fokus svih interesa srpskog naroda stavili pitanje državnog uređenja unutrašnje politike, i unutrašnje upravo. politike želeli su da sprovedu te ideje velike francuske revolucije, revolucije 1848. godine, ja, a upravo za takvu jednu, za takav jedan važan poduhvat nije bio trenutak. Bilo je trenutak da se dovrši izgradnja države. Ne ili da se realizuje taj nacionalni plan. I to im je Garašan i najbolje i rekao. Posle smrti knezda Mihajla on je rekao vi ste potpuno bagatelisali sve planovi i ideje sve što srpskog smo radi, Kneza, I to je bilo potpuno tačno. Da, I bilo ta, potpuno. taj žik sramote koji bi trebalo da stoji na licu uh, liberala, ne pojedinačno, ne govorimo personalno, ne govorim to u personalnom uh, smislu, odnosno, ne prozivam nikoga personalno. Ja verujem da su oni Srbiji apsolutno želeli sve najbolje. Verovali su da je to, u stvari, način da. kako se to postiže. Međutim, ne. Da bi jedna država mogla iznutra da se izgradi ili da bude stabilna, ona mora da reši pitanje svojih granica, odnosno, mora da reši svoje državno i nacionalno, i nacionalno pitanje. pitanje I ono bi bilo rešeno tada Možda ne, 66. i 77. možda, kako vi 77. kažete, 70. A, a, sa, na čelu sa knjazom Mihajlom Nažalost to, je, to, to tada nije učinjeno, Srbija je ušla, kažem U, u borbu a, U unutrašnje borbe, odnosno u, u pitanje rešavanja unutrašnjih prilika Jeste to i tekako važno a, Pitanje parlamentarizma u Srbiji je tada rođeno, da. a, parlamentarizam da. je počeo da se razvija u Srbiji Uz teške muke Da, na kraju je razvijen Ali je nacionalno pitanje ostalo negde skrajnuto, ne skrajnuto, ali je stavljeno u drugi plan. U drugi plan uključno u ključnom momentu kada je trebalo. I rešavano je u najnepovoljnijem mogućem uh, trenutku u međunarodnom političkom smislu, geopolitičkom smislu. I da, na kraju su makar neke ideje, što smo već rekli, i knjaza Mihajla i Ilija Garašanina rešene 1912. 13. 19. i 18. 18. Da. godine. Ali sigurno ne onako, kako, onako povoljno kao što je to moglo biti rešeno Tada, u krajem 7. decenije 19. veka. Moje nama ostaje samo danas da žalimo, što nije moglo to tada da se realizuje. I naravno da žalimo za jednom velikom ličnošću, za jednim velikim državnikom. Ja mislim da bi se svaka imperija dičila sa jednim takvim vladarom, kao što je to bio knez Mihajlo Obrenović. Da. I ostaje nam samo da poručimo i svim našim pratiocima, da čuvaju sećanje na knjeza Mihajla i da sa ponosom uvek izgovaraju i njegovo ime. Upravo. A, jedan je od naših najvećih državnika i a, po mom ličnom ubeđenju a, veliku grešku je srpski narod napravio što ga nije razumeo. I što ga nije sačuvao. Mislim da su to najbolje reči kojima možemo da završimo ovaj naš današnji razgovor. Uh, i da naravno pozovemo uh, sve pratioce Centra za društvenu stabilnost da nastave da uh, prate naš rad i trudit ćemo se da emisije budu uvek i zanimljive i značajne kao što je bila značajna i ova danas. Hvala vam.